Nožem je presekao kožu na vratu. Siniša Kulić otkrio kako mu je bebice spasao život, a kada se spomene Zola... Siniša Kulić retko daje izjave na temu svoje ćerke Miljane Kulić i njenog učešća u realitiju, kao i o njenom odnosu sa Lazarom Čolićem Zolom i Nenadom Macanovićem bebicom. Međutim, sada je odlučio da kaže sve što mu je na duši i ispriča kako mu je bebica spasao život. Siniša i njegova supruga Marija očigledno su se podelili i dok on brine o kući i ćerkama, ona je ušla u zadrugu 6 da kontroliše ćerku Miljanu i zaradi novac. Marija je glas razuma u zadruzi. Gledam šta rade Miljana, bebica i ona Izola. Njih dvojica ne mogu ni po čemu da se porede. Dok ju je jedan iskorišćavao na najgori mogući način, drugi je bio uz nju u najtežim momentima. Ali Miljani kao da je pomućen mozak. Džaba joj Marija priča. Na kraju ćemo svi da dignemo ruke, pa neka Miljana radi šta hoće. Ali unapred znamo i kako će sve to da se završi na kraju, počinje priču Siniša, a na konstataciju da je Miljana javno kazala da više voli Zolu, Kulić dodaje. Video sam. Bebici svi najviše zameraju što je kao robot. Sve što mu ona kaže, on radi. Miljana očigledno voli da pored sebe ima čvrstu mušku ruku. Da me ne shvate pogrešno, bebica je muško, ali ona očigledno voli da joj neko tera inat i pravi probleme, a ne da je čini srećnom. Taj čovjek je meni spasao život. Bili smo ovdje u Nišu kada sam počeo da se gušim, da mi fali vazduh i samo sam se onesvestio. On je uzeo nož, presekao mi kožu na vratu i omogućio da dobijem vazduh. Odmah su me stavili u kola i odvezli u bolnicu, gdje su doktori obavili ostatak posla. On je dobar čovjek, ali ima probleme i sa mojom Miljanom i sa svojom bivšom ženom. Iz nekog razloga ne može da viđe decu. A onaj drugi iz Dervente, finansijski mi je izmuzao dete do kraja i sada mu je očigledno opet zafalilo para. Vraćala je njegove kockarske dugove, zaduživao se ovdje po gradu i za neke opijate. Njegovoj mami je vratila kredit od 25.000 evra, pa se vjerovatno opet uželeo para i krenuo u akciju, kazao je Siniša. Siniša se je također osvrnuo i na bitke koje Marija Kulić vodio od kada je ušla u Belu kuću. Otkrio je šta misli o Miljaninom odnosu sa bivšim dečkom Lazarom Čolićem Zolom, kao i sa sadašnjim dečkom Nenadom Macanovićem bebicom. Priznao je da li i dalje podržava nišlijskog zeta. Ništa ne mislim o njihovom odnosu, ne interesuje me iskreno da vam kažem. Naravno da i dalje podržavam bebicu. Bebica nije kockar i to odgovorno tvrdim. Išao sam u Deltu, kažu ljudi da je sa Miljanom pio kafu i da su otišli. On se dečko ne odvaja od nje, od nas. Nisam u njenoj glavi, mene reality ne interesuje. Moje mišljenje je da se igra sa Zolom i ono što je rekla u intervju podržavam, naveo je Kulić. Nije mogao a da ne prokomentariše svađu svoje supruge Marije sa pevačicom Zoricom Marković, koja je izjavila kako posjeduje dokaze da je njegova žena seksualno opštila sa bebicom u jednom apartmanu. Čuo sam u pušionici i to, od toga nema ništa. O tome i ne razmišljam uopšte u tom pravcu. Ne verujem u to, izjavio je Siniša Kulić. Njegovu suprugu Mariju život nije mazio. Odrastala je sa majkom Spomenkom i bratom Pecom, a oca Branka, koji je bio alkoholičar i nasilnik, izgubila je sa 12 godina. U 45. godini je saznala da je obolela od kancera krajnika, a u isto vrijeme preživljavala je dramu sa ćerkama. Tijana i Ana su imale udese, dok se Miljana borila za život zbog operacije smanjenja želuca. Iako mnogi ne bi podneli nedaće koje su je zadesile, Marija je pokazala da je jaka kao stena, te da je spremna da se uhvati u koštac sa problemima i iz njih
izađe kao pobednik. Marija je još kao dete bila zrela i preuzela na sebe sve kućne poslove koje ni današnji tinejdžeri ne rade. Pošto je majka odgajala, Kulićeva je u znak zahvalnosti činila sve da je usreći. Bila sam veoma poslušna, želela sam majci koja je puno radila da olakšam život. Svaki dan sam sređivala kuću kako bih je iznenadila kada se vrati sa posla. Pored toga što je bila vredna, bila je i odličan đak u osnovnoj školi, Kole Rašić. Razrednom starešini, koji je predavao srpski jezik, bila je miljenica jer je najbolje pisala sastave. Uvek je uzimao moj pismeni zadatak da bi ostalima pokazao kako treba da se piše. Mnogo sam volela školu, toliko da posljednjeg dana zimskog raspusta ne bih spavala cele noći, već bih presedela na fotelji čekajući da svane, kako bih krenula na časove. Sve predmete sam volela osim matematika. Mučila sam se da bih dobila peticu, ali uvek bih naučila. Nikada nisam prepisivala od drugih, niti sam dala da od mene prepisuju. Tužakala sam decu koja to rade. Posle osnovne škole upisala je srednju pravno-poslovnu, koja je bila odlična sve dok nije počela da izlazi sa drugaricama. Volele smo da se okupimo i igramo karte. Tada sam malo popustila sa školom, pa sam bila vrlo dobra. U drugoj godini srednje sam se zaljubila. On je bio prvi momak. Godinu dana kasnije upoznala je budućeg supruga Sinišu Kulića. Imala je samo 17 godina kada je uplovila u vezu u kojoj je već 3 decenije. Svima je čudno kada čuju da sam sa jednim čovekom tako dugo. I ja se nekad zapitam da li sam normalna, a ove u zadruzi po sezoni promene po 3-4 muškarca. Marija i Siniša su se upoznali u kafiću u koji je svraćala pre ili posle škole da popije kafu. U početku su bili drugovi. On je trenirao boks, a ja sam bila mršava kao čačkalica, pa sam od njega uzimala savete kako da se ugojim. Želela sam kao i ostale devojčice da nosim suknjice, ali nisam mogla jer su mi noge bile previše tanke. Imala sam kompleks zbog toga, pa sam oblačila po 3 hula hop čarape i helanke kako bih izgledala deblje. Siniša mi je zato pokazivao vežbe koje sam radila svakoga dana kod kuće. Posle 2,5 mjeseca druženja počeli su da se zabavljaju, ali tada su nastupili problemi. Pošto je Siniša od nje bio stariji 14 godina, njena majka i brat su bili protiv te veze. Sinišu je znao ceo grad jer je bio mangup. Ljudi su ga se bojali, pošto se tukao po ulicama i kafićima. Zato su moji bili ljuti na mene. Govorili su mi da mi ne priliči da budem sa propalitetom u vezi, već da nađem inženjera. Brat koji je 13 godina stariji od mene, pretio mi je da će me prebiti ukoliko ne ostavim Sinišu. Odlučila sam da se krišom viđem sa njim, ali jedno me je brat video u kafiću sa Sinišom, a rekla sam mu da idem kod drugarice. Kada sam došla kući, išamarao me i zabranio mi izlaske zato što sam ga lagala. Bez obzira na zabrane, nije mogla da pobegne od sudbine. Posle izvesnog vremena, slučajno sam srela Sinišu na bazenu. Nastavili smo tamo gde smo stali. Moji su vidjeli da ne vredi da mi brane da budem sa njim, rekla sam im. Dokle god je dobar prema meni, bit ćemo zajedno. Uvidjela sam da je Siniša grub, ali prema meni nije bio takav. Marija nije imala samo prekog supruga, već i oca. Bili su veoma slični u ophođenju prema drugim ljudima, ali za razliku od Siniše, otac je bio i Vuk samotnjak. Nije ga zanimala porodica. Mama i on nikada nisu bili zajedno. Mi smo živjeli u Nišu, a on u Budvi i Kotoru. Radio je po belom svetu. Kod nas je dolazio samo za vreme zimskog raspusta, a ja sam kod njega provodila letnje. Kada me posle dužeg vremena vidi, prvo mi traži đačku knjižicu da proveri kakve su mi ocene. Bio je prek i strog.
Mnogo sam ga volela kada sam bila mlađa, a kasnije sam shvatila da mi je mama sve na svetu. Samo se ona žrtvovala i mučila zbog mene, a tata je živeo svoj život. Tada sam izgubila osjećaj za njega. Pogotovo me nije zanimao kada sam saznala da je alkoholičar koji je bio agresivan prema majci. To mi je brat ispričao, pošto u mom prisustvu nikada nije bio takav. Da je predavno udario majku, glavu bih mu odšafila. Saznala sam i da nije bio srećan kada sam se rodila zato što nije želeo da ima ćerku. Za njega su sve žene bile kurve, pa je mislio da ću ja to biti. Dobio me je kada je imao 47 godina, a poginuo kada sam napunila 12. Nije dočekao da me vidi u venčanici, a ni unuke. Marija je sudbonosno da izgovorila, čim je postala punoletna godinu dana kasnije, dobila je Miljanu. Sa 24 godine rodila je Tijanu, a posle 4 godine i Janu. Bila sam zrela za svoje godine, pa sam sama vodila računa o deci. Miljana je bila zahtevno dete. Stalno joj je nešto falilo, pa nisam spavala dok nije porasla. Pored svih obaveza sam radila u svom drugstoru. Siniša mi nije pomagao oko dece jer je radio noću, a danju spavao. Prodavao je autodelove, držao je sportsku kladionicu, bilijar klub, kafanu. Mariji se nije dopalo što Siniše nema svake noći, pa je išla u špijunažu sa namjerom da ga na delu uhvati sa drugom. Često sam ga provjeravala. Bila sam trudna sa Miljanom kada sam krenula do mesta gde mi je rekao da će biti, kako bih videla da li me laže. Sa sobom sam ponela staklenu flašu od kisele vode da bih se odbranila ukoliko me neko napadne, pošto sam bila lepak za manijake. Kada se uverim da me nije slagao, smirim se. Siniša me odveze kući, a usput mi prebacuje što ga bez razloga proveravam. Ona nije držala samo muža pod kontrolom, nego i ćerke. Kod mene je moralo da se zna red. Miljana me najviše slušala. Nikada nije zakasnila dok su Tijana i Jana moljakale da ostanu duže na polju. Siniša nije bio strog, ali nije voleo da se provokativno oblače. Govorila sam mu, pusti ih, kada će ako ne sad? Važno je da im nisu gole sise i da im se ne vidi dupe. Iako je Miljana bila najposlušnije dete, Marije je zadala najviše glavobolja, a jedna od njih bila je kada je saopštila da ulazi u reality Maldivi.